dobrodošli u novi video, novi vlog. Evo, probajemo Zarinu sjedalcu. Zarija, kako ti se sviđa sjedalca? Odlično! Jesi zadovoljna? Jesam! Pa i ne bila zadovoljna, 229 maraka. Ne vrijede mi sve stolce u boravku toliko. Idemo, a put! Hađince sam i ja, šta ti imaš reći? Danas radno. Odnijeli, da se slika za pasoš, da nas je smije onom čovjeku. Pogledajte ovo, djevo ima da nevesta sjedi, a sve kada radi. Mi smo rekli kad se ona umori, ja ću preuzi. I ona će čuvat Zari. Jara. Mjesto da sve kada sjedi tu, pa da ti tu. Evo pošamaraš. Man lah, jara, dragi ljudi, šta da živi smo. Evo, kao što vidite, isfrezali smo, počeli smo šta da sjemo, hađince, krema. Ovdje, salam aleikum, bismilatom smo pošli, malo povrća, nema u nas to puno, svega ćemo pomalo, malo mrkve, malo luka, malo salati, malo špinati, pećinjaka, eto sve ovaj posiću malo. Odakle, krompir je željeznog polja. ŽP. Ja, žuti, njeg ćemo samo onako da imamo malo radi mladog, imamo to. Ole, svašta ćemo pomalo, pa eto, inšalala. Mi ćemo posijeti, ala daj. A fino je se ucorilo, eto, a šta za fr... Ma malo onako, ali evo ne treba. Zarija nam evo gleda, eto ja, uvoljati ovo sića, treba sadržati, pa ovo još nije. To sad da ne ostane mre ratu. Tila ona vikala je, boga mi odmah. Ja kažem, ja ću, pa ćemo se mijenjati, čuvati Zariju i svašta. Ovdje ćemo mrtvo da nam je blizu kraj puta, kraj ceste, da ne prljamo nogu, pa eto viće se kad se uradi. Plastoniku ćemo kasnije dok prihladnimo. Polako, nije posao zice. Ti oko gledala svekaru što kopa? Ajde, nećemo tu. Moja sve krva radila dok je mogla, što je mogla. Alhamdulillah, ajde. Ja, znaš li... Lako te. Ima posla i drugog, nije sve po nju kopanju. Posao je sve što se radi. Ja sam Bogance Pongo, ja ću uzeti poslije kad ona zna. Te pokažeš da sam naučila tašun, tašun, ta-na-na. I svile na marama. Umara mi šećera, da Zarija večera. Bravo Zarija, bravo! Salam aleikum. Reci. Aleikum, salam babo. Kako si? Sam je vježbala i naučila je izaći odavdje, gore. Ali to ćemo poslije snimiti, dok Zariju smjestimo nekom u ruke. Kažemo, pa tašun, hajmo tašun, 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 ta-na-na, pala mačka stavana, Jograd pala, nodija, nodi ne plaći, Zarija će da te izliječi. Ovo bi nam nevesta, jesi nas spavala? To bez ta, postoji na miru, nemoj se banala, se banala. Malo drenila dok se krov radi. Ništa, ona ja sam zadovoljna, alhamdulillah. Možda ti odim rikvet. Ajde. Šta ti veliš, ona, jel treba i žene voziti? Pa treba, jel pravo? Šta pravo? Ako neće biti blend tebe, ne znam to što. Misliš da neće svugdje uzi? Pa eto da ne, ali treba ovih žensku tu. Jel ti položila sad? Sada sam mađala, jer kad voziš sam, bi zamijenčak. Daj ima šumah, da. Smanji radio! Vidiš koliko je nevista napredovala. Pazite! Šta pazite? Vidim na ja retrovizoru sve. Pisa. Valjao? Valjao, valjao. Hajde dole još. Pravo ili? Ne, gore pa dole. Evo.
Ode ti u paprike. Šta? Ode ti u paprike, rekao. Pogoni profesionalac, ne bi toliko iz prve. Ja sam početnik, sad čekaj malo. A da se pomakne još malo? Morala ti brisač je upao za kraj. Aha. Ej, te je bio zapškan instruktor. I kako se kao? Ja se samo šajim. Mama! Mama! Ma, jesi rekla mama? Mama, da vas se začudim. E, da se vas začudim. Evo, nevista je se malo smilovala da pomogne sve krvi. Rijeđaš krompire, a? Ti bereš kamen, jel? Ovdje će bit kamena po do jednog i jednog ovdje. Evo, došla ti ona snaha pomoć. Može, alhamdulillah, ona kad i gleda, ona mi ne pomoć. Ona kad i gleda, ne... Ne vodi ti živce što ona sjedi, a ti ne radiš. Ne vodi ni jedan pust. Šta ti imaš reći? Imam reći da mi je došla zava i da čuva djete, da vidiš mogu i jara. Ja sam drago. Jeste. Hm? Sam se tlac pred očima. Drago mi je, fatam adrenalin, ja sam ono vozila do Almija i ono lijepo prošlo i baš mi je nekako ono lijepo duž. Sabur, lis, kamen, makaze. Ženo vam je doktor sad, nema ga nikako vas dan. Pomislit će neko da nam je otišao, da je našao drugu. Jede se. Dok da neće ko pomislit da je otišao, da je našao drugu. Neće, kad nije dosad, neće. Neće, kad nije dosad, neće. Idemo dalje rad. Evo ja sam ovo ovamo. Što kažu, utjerao pod vaser vagu, pa sad evo malo dole punim, da se to može osloniti. Tri dana sam ovo, pol metra sam ovo radio, tri dana. Evo, doktor je se pridružio radnoj akciji sa svojim novim izumom. Projektom točila. Točila. Točilo, gleda puno dobro ide s puta. Evo ti. Da najde sve ovdje poplavi. E sad, znači, dobro čuje se. Ja, evo ovdje dovde vam, znači, vidim se ovdje ima veličnja. Voda ide i onda se odavde, ovako razviva nešto odmah, nešto ide ovdje. Pa sve ovo bude ovdje. Sve strmo ovdje voda. Sad mišljamo kroz stani i stavljamo tude. A ja ćemo, to ćemo još vrenca sa šlaukom. Hoće sad voda ovdje ići ovdje. I da tamo iza plasnika je spustimo do dole. E, ako ona hoće gusice, neće ona. Ništa ona tehnike ovako. Pa ja sam planirao ovamo, pošto dozgovor ova voda ovdje ulazi i onda prelazi, zašto previše velika količina potok bude. Ja sam na kontu tamo probušiti i samo dole sprovesti. A ovam ovo, da Bog da da ovo bude išlo. Išće voda, voda ja ću skakati, da se nogom u gusicu. Laja ću košarol ako ovo bude išlo. Ajde, strašnom tonom. Stalno danas. Ajde, se snimim. Ajde, sunce uveć. Ali neš imat pada tamo. Malo pa je voda, ovdje će opet. Znaš sad šta će bit, sad će ja reći. Pa dođe ispod pa sad da voda ide. Ovdje će stat voda i prelazit će, izlazit će i ovdje će napravit lokva. Ne, ovdje. Ovdje će dolje malo dublje čići. Znaš svakako se ovako razvila. Evo sad ovo trenutno točilo da uradi. Zvalo uštali točilo ono. Pilo, kod je pilo išla. Počal nevista! Ej, blago tebi, kako ti nevistu imaš? Alhamdulillah. Jeste Allah počastio. Ja prezadovoljna i smješta i sa djecom i sve prezadovoljna. Ne mora sa lahom našu čurat. Pa ne sa sežde ne bi ti morala ustajati. He? Sa sežde ne trebaš ustajati. Ništa ne trebam, sa lahom se sam za fal. A vi sad krenu u koč. Gledaj ti, ona bere kamen. Mo ništa neka. Neka ne, znaš šta ti otac kaže, da neće je važnije kad gleda, nekad radi. Ne znaš. A ja, pa rekat je, ne znam sam čemu. E, moj.
Husejne, jesi ti svjestan kakvu nevistu imaš? Ajde, magarče, kada je bolje i moješ to gleda na što ti malim udara. Ja pitao te svjestan kakvu. Jesam ja svjestan. Dobro svjestan. Jer sad po stare dane razmišljam sve je rekao. Sve je rekao. Sve sam rekao, ja. Ja, eto, najbolje moje što ja gledam. Razmišljaš drugačije? Pa, nije isto kad njivka sazrije i kad je zelena pagorka. Nije za upotrebu. Pa evo, sad si nevesto nasikiru. Evo, nevesta, rekao je sve kada nije zadovoljan. A, djeka, drago, sad je dole. Je se nadala ovo od svekra? A se moj svekar da ga Allah nagradi. Ne bi mogla bolje. Da sam i zamišljala, ne bi ipak je. Čuješ šta ne si kaže da si rekao? Šta sam rekao? Nemoj plakat sam i ja, nemoj plakat. Eto, rasplaka sam i ju. Šta je bilo da ja da se uključim? Nemoj plakat sam i ja. Kaže da si rekao da nisi zadovoljno. Rasplaka huda. A on to tako nešto da isprovocira, ja. Da ispije. Pa ja sam fino rekao da ste vas vi jedna nije kombinacija, nego jedna ista opcija Firdevska, središnje dženevska opcija, znaš, ona sredina dženeta, nema tu dalje, nema, to je, nema ko dalje, Firdevs je središnji dženet. Hajde, hađe, krema, e tako, ja vam nije iskario. Znači, nismo dobili unuće, ni unuka, onaj koji su nalik na nju, ali smo dobili nevestu. Eto, vidiš sad. Nevestu, Zetovi, i Zetovi. Zetovi, ali čerka su magistri, sve ono. Ali ovdje govorimo o tom genetskom kodu, kad nekog Allah stvori da bude fin. A kažu da je teško biti fin, ali ko je fin, sebi je fin. Ali jedno je biti lijep, a drugo je biti fin. Svakom je fin. Jedno je biti lijep, a drugo je biti fin. Prekidam te, lala. Kad je fino saden, onda ako ogradio, svakom je fino kad vidi. A kad je razbacano... To je ljepota vanjska, ali ovdje se govori o duhovnoj ljepoti koja se ne može vidjeti kameru. Jedan rekao, ja volim kompir, nadam jes ne graditi. Pa je neki ide na put, nek radim, čisti po putu, antrugu ko voli rad. Nisam ja vidio te ljude što po putu čiste, što uređuju. On čisti, ja. A pa eto, ima ljudi, nađi se. Ja sam jedno je volio tamo. Karans ti na njeg se metna. Vidim ja kak ti taj kamer. Kamen s dušom, bereš. Sranjanska opcija gori, ova počanska, ova gori. Mubarek, počke, jandar. Čim je to sjelo, nema tog posla ništa. Hoćeš da ti prosto... Šta da... Sidačke kad radi, ja. Da prosto, kaže, u mene hađija, si čuo to, kad bi primao radnike. Samo kad dođe na prijem, kad hajmo, tam vam prohoda. I čim vidi kako hoda, kad je moraš ići. Jer ti vidiš kad čovjek uzme lopatu, kad je ovako uzme, i kad on je uzme, kod je se usro, razumiješ? Ono, vidi se na njemu da nema od njega ljeba. I tako. Darija, ovdje ima kamena, vidiš, puno kamena. To je uživancija, taj brat kamen. Ja vam tačno zavadim. Obi. Ovo više nam je fino uradio čovjek, prokopu, pola nam je posao. Ja bi sad volio taj kamen, brat, više nego jedan posao. Kiralja je ona. Vidiš ti ovo, ona u čarapama radi. Pa lakše im neko. Eto, meni tačno nešto dođe da... Gdje si opanke? Ali ja pravim točno, ja ne... Došao vam pomoći. Ja bi sad bro ovaj kamen... Ostaće njega, bit će njega 2-3 dana. Kako će se vi skirati, imaće te kuće. Pa ne znam, hoće li se ljuti? Hoće li se sam ja ljuti, ako budemo i mi? Lako, jedan po jedan metar ćemo raditi kako treba. Pa što ako sjedi čovječ, sjedačke se mora raditi. Pa ja ne bi mogla se čušiti, što ovo su i radi čuće. Pa lakšat se. Tako je, to je pamet. Evo je Timo šta priupitat. Jesi ti došla Timo šta raditi ili si došla turistički? Ima, ja sam došla na ništa gledat sam. A što je malo šta radila? Ja sam došla malo početi. Znaš paradajz jest? Pa znam, evo ću uvat zori, nju treba nešto. I tu je posao. Tu je nekad veći posao, djete ću uvat nego raditi. O, eno voza! Eno voza. Znam da... Jel je radost? Eno radi odma leti, jel se boji voza? Ili se radi boji voza? Aha. Rekla je mama ako ne bude radio neće do paradajza. Pa kupit ću ja kupim. Pa nije domaći. Pa domaći ću kupit od voša. Hoj se ti ufati malo tamo, beri kamenje. Kako će ovaj? Mogu je obrat, nije meni boga mrsko. Hej, kako se žena bili vaktile stavi dite u ono, kako se zove ono što imamo? Stalak. U stalak i rade. Znaš kad sam ja došla u stupare. Da ga sad čuvat. Kad sam ja došla u stupare, sve kako ja kažem, on misli da neću ići sijat krompir. Ja sam fina sad, dođi, čekaj da sad zaskam. Oni misli onaj da ja neću sijat krompir, ja kažem, ja ću, ali neću sijat krompir.
nisam nikad dosasijala, samo mi pokazate kako se radi. Darija! I onda sam 2 godine sijala i ovako zagrtala i... Morala si sijati, ja? Nisam morala, bogam, niko ne sam htjela da uče... Eto, idem dalje šalovat. Ja ću lajko šarola, ako tuda voda bude išla. Iću do ovdje, ne kažem ja. Otić ono što... Moj Hafize! Moj Huso! Evo na kraju radova, Fatima nas časti roštiljem. Fatima samo roštilja, ne časti. Brala i kamenje, pripala je se, rekao niješ dopora, daj zako ne budeš brala kamenje. E, brala sam, a nisam zbog tu, boga. Evo, cokna se, ravna, pod vasar vagu. Vasar, water vaga, znači voda vaga, voda vaga, to se zove. Eto mi roštilja. Malo onaj. Kaže, ja sam malo i roštilja, ali ja bi sad se potpisao da ovo nikad ne ide. A znaš šta, neko mi je roštilja, onaj dođe onako da sjedne, i tu kafa, da sjedne. Molim, uzmati. Pa ješte, da sjedne. Uzmi onak je ono tamo. Nako, nije što ti sjedne, nego neko. Da ti, razgrč to će vape, ti se zapričam. A to veliko. Izgorše, treba bi se ti. Nije to, nego naš ćemo mjesto sad liči. Uvijek sam i oči. Uvijek sam i pa Dimo priča, ona upetla. Šta me upetla? Rodila nam je šlama, savila se ko vina. Sedi. Evo ja mislim da su čak i gotovi. Zvala da ja malo odmorim. Eto, ovdje će grijanje proći toplotno. Jesi ti danas Zede umorio? Jesam. Ja ostaje Zede se najviše umorio. To ona ti reče ispred njega. Nije to puno postavljeno, ćemo baš sve samo pa nješi. Da li ovaj prastavnik isti i vamo? Pravi majstori, njemački majstori Švabe. On ima ovdje neki džepova i sve, to je sve pozadiva i ništa ne voda ako mu treba. Samo vadi i tura. Imao je izvjeta, opet mu neko dodao. Dobro, ali to imao dosta halata, uza se nos, ako to gledaju. Imaju specijalne pantole sa džepovima. Ovo je to neko ih vodanja, pomalo. Allah bude zadovoljan. Evo, Allah, pokaži, hajde krema Hanuma. Navadili smo traktor kamenja, sama će poslužiti da se popuni ovo prije ploće, da se može ovdje ovo uštijeliti. Točilo se nije završilo, jer ne merem proći od piska. Ovdje sad ne merem od piska proći, sad će ovdje dolj kraj. Plasenika prokopati, voda će dole. Mam vaser vagu u očima. Ina! Jek filena. Eto toliko sa Čajlas ranča. Se išala. Evo nas u novom danu, nedjelja je danas. Započeli smo opet radno. Evo ovdje sam danas, pošto se ova stol glimo, bio je pričešćen tamo za stiropol. Sad 50 kg. Ja sam sve to povadio, stavio unutra drvo. I onda sam ovo zašarafio za to, pa onda ovo za sve to. Što bi sam ja rekla? Kuća vapđinice. Kuća. Ja kuća vapđinice. Kaktus. Maliku bolje ja naručim, šta 5 sekundi sjedim, niko ne dolazi. Evo, evo, samo sekund. Pa molim vas, 10 sekundi, evo već prošlo, niko sekund, nije došao. Sekund. Ni solance, ni bibera. Kako je ovo će, vabđinica? Pa gospodine, izvinite. Pa nemoj ti mani izvinite. Izvolite. Sad našla čist, što nisu, Pa zna da se čisti, ono, moramo obrisati od prijateljom, šta je, izvolite. Razbina se će, vabđinica. Izvolite, šta ćete? Može jedna sedmica upola s kajmakom, malo luka sa strane. Oči se kajmak u lepini ili u posudici? Pa može, gore, ja će vapeno da se malo skuša. Dobro, dobro. Ima ona oranđina i jogurt. Ne, ima jogurt, nemam oranđine, znači... Koliko ne imate oranđine? Nemam oranđine. Što ne imate? Izvinite, pitajte gastro. Gdje je gastro? Ne znam, ja vam mogu dat drugo ako želite, imate knjigu žalbi da... Upiši. Ješ dola prvog gazdina u šterijama. Što ti dola noge gazdina. Dobro. Pa daj mi onda, ima li kuli? Ima kula. A kuli ima? Ima. Neće kuli. Dobro, pa ovo. Malo posjećam, ja će vapinjica, ali pošto se ovdje prljalo od ruku, pa zbog... Na kaktus. Zato sam ovo stavio da se sad ne može prljati, jer ovdje ovako sad se ruke naslone prljave, naslone se tanjir, ovo ono je prljave se zid, pa sad, evo, će biti fino, ljepše i čvršće, nema da sad cicavica. Selam iz će vapinjice, Čajla. Šta se radi, je to brava, svakako. Ja vidim, znate, sve ručno.
Ali evo kiša će te, ali do duše jakša mi lajvi. Da, se sviša. Znaš šta je ona znojenci? Jesi vam časno. Malo snimaš kako sam radim. Je bilo u Sloveniji, uradi sam. Na knjiga zove se uradi sam. Kaže, ima oni zejt. Ti završila. Posadle smo nekoliko struka, nismo izbrojali. Zina me predađat sa gahetine. Ja sam ti morala hađenica. Naši komšija, ma nisam se morala neko nešto nos. Pa nisi sjela? Nisam, ja sam bogam zeljonci. Ma ne, sjela, rekao nisi. Ma nisam sjela. Kazem ja, nisam jela. Dobro, alhamdulillah, polako, niko nas ne gonije. Bože zdravlje. Ja, evo i kiši. Na jevte, ili kasnije ili prije posadimo, rodičak, Allah dadni. Jest. Ja, odvišu smo posada, predaj. Pa dobro to. Sad se ja razumem paradajz, evo će nam ovdje biti fino kad se ovo ljetna kuhinja mutva. Znaš, posud soli da mi idemo šetanje. Trebao se potkamen šta metit u sine. Ništa, samo smirati počinu. Čuješ, trebao se potkamen kad se šta radi, metit. Ne znam ja to. Eto metit ti ako znade šta bi taj. To čula da se metni para neka, jel? Ja neće kamo da legni. A, to, ko neko tujci radi. Tujci. Nije bitno, nakon se to. Ono, kad mi tamo ti da Ali Rašlikinu, pa onaj mutak, to je bio dođbe, ja sidi tu. A na moj više zede, bolan vjetar, a ti znojan. Sad sam ja te. Ono će da uradi, sad ja njemu pomogam, mene boli uho. Boli me lijeva strana. O sad ispred će boli. Nisi ni vidio paradajza. To će više nabiti, ovo je sad već meni. Evo, vidiš me paradajza bole. Vidim, sad će ja razum paradajza, evo kiši, da vidimo kako funkcionište imaju točilo. Još nam treba onaj 26. Što kada će Andrić napravi vilu i onda on utpak uživi. Ja, poti ćeš ti, Hede. Ne da gori, ovo. Pa ne, što ti piši? To sam ja, ovaj. Evo tu nikoli. Čemu? Možda ugasi. Evo sam da ugasi. Ovo je sad opasno. E, evo te, ne sam tam kameru da je ugasi.